Dobro jutro, Vanja, tebi i svim našim gledalcima iz načelstva Pirotskog upravnog okruga. Kao što si rekla, moja sagovornica ovog jutra je načelnica okruga Dragana Tončić. Nekoliko je tema za razgovor. Načelnice, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro vama i svim gledalcima vašeg jutarnjeg programa. I eto, sada je Vanja rekla, u najavi tokom posete predsednika Aleksandra Vučića Nišu, kada je otvorio dve fabrike u ovom gradu minulog vikenda, održan je i sastanak sa načelnicima pet okruga, kao i sa gradonačelnicima i predsednicima opština ovog dela Srbije. Kako izgleda ovaj sastanak i kakvi su vaši utisci posle sastanka koji je održan u subotu popodne, odnosno u petak, čini mi se? Da, kao što ste rekli, posle otvaranja ove dve velike fabrike Cumtobela i Imija, gde je upošljeno i bit će upošljeno preko 2.500 radnika, izuzetno bitna investicija za Nišavski okrug, ali i za ovaj deo Južne Srbije, koji po svemu sudeći predsednik ne zaboravlja i ne zaobilazi. Imali smo u petak u popodnevnim satima sastanak sa pet načelnika iz južnog dela Srbije, to su bili načelnik Nišavskog, Topličkog, Jablaničkog, Pčinskog i Pirotskog upravnog okruga sa predstavnicima svojih lokalnih samouprava, znači 30-ak predsednika opštine i gradonačelnika je bilo u sali na sastanku sa predsednikom Vučićem. Šta su bile teme? Čuli smo da je predsednik Vučić između ostalog rekao da je Srbija danas jedna od najprivlačnijih zemalja što se tiče investicija. Šta su još bile teme sastanka i kada govorimo i o onom drugom delu, kada je predsednik izjavio da je uputio poziv, odnosno svim načelnicima ali i predstavnicima lokalnih samouprava, da mu pošalju pismo u kome ćemo objasniti neke probleme i neke planove i projekte koji bi trebalo da se realizuju u njihovim sredinama. Pa sam dolazak predsednika Vučića sa svojim predstavnicima i sa pojedinim članovima vlade je vrlo značajan korak i vrlo značajna stvar za ovaj deo Srbije, kao što ste i rekli. Konkretno, postojala je priča između predsednika i predstavnika lokalnih samouprava o potrebama lokalnih samouprava i mogućnosti države da izađe u susret, s obzirom da su svako od njih imao mogućnost da prezentuje svoj budžet, odnosno probleme u budžetu, a samim tim i da prikaže svoje planove i programe, odnosno realizovane programe i sve ono što se planira strateški, a naravno Vlada Republike Srbije je bila tu i ostaće i dalje kao logistička podrška svemu tome. Tako da smo mi dobili posle sastanka poziv od predsednika da svako od nas iz svog aspekta, znači prikaže stanje predstavnici lokalnih samouprava, sve ono što ih muči, što ih žulja u ovom trenutku, zašto nemaju dovoljno para, kakvi su im planovi, kakvi su strateški ciljevi da bi se sve to realizovalo i koliko u kojoj mogućnosti je vlada sve to da realizuje, a mi kao načelnici okruga smo dobili zadatak da pokažemo i da predstavimo kakav je jednostavno odnos sa lokalnim samoupravama i naši utisci o tome i nešto, naravno, globalno što je bi značajno za ceo okrug. Šta ćete vi predočiti predsedniku Vučiću u pismu koje ćete poslati, a tiče se to Pirotskog upravnog okruga? Što se tiče pisma koje sam ja već i spremila za predsednika, najznačajnije je da se jednostavno završi oni projekti koji su već u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i prošli, a što se tiče lokalnih i regionalnih puteva koji se naslanjaju na istočni krak koridora 10, putevi koji uvezuju sve lokalne samouprave i koje praktično prave i čine jedan prsten oko Stare planine, što je izuzetno bitno i značajno i za ruralni razvoj. Dalje bi u tom pismu sam napisala i o značaju Zvonačke banje, koja je pod ingerencijom Babušničke lokalne samouprave. Predstavnica lokalne samouprave Babušnica je takođe, ovo će se obratiti sa zahtevom, jer je hotel koji je ruiniran i bazen u privatnom vlasništvu. Potrebno je da se napravi model i da se izađe u susret i opštini koja bi trebala da otkupi od tog privatnog vlasnika koji je zainteresovan da proda tu infrastrukturu i da se banja stavi jednostavno u opticaj s obzirom da je na putu ka banje kanjon Jerme, da je Poganovski manastir, sve ono što bi moglo da privuče turiste kako iz zemlje, tako i iz inostranstva.
Eto, sada ste pomenuli Babušnicu, čuli smo i u izjavi gradonačelnika Pirota da će između ostalog predsedniku Vučiću pisati i o vraćanju vojsku u Pirotsku kasarnu. Kakve su informacije što se tiče Bele Palanke i Dimitrovgrada? Pa za njih nemam informaciju za vraćanje vojske, s obzirom da mi imamo i dobar infrastrukturni objekat, da je kasarna u Pirotu i na lokaciji takvoj vrlo blizu administrativnoj granici sa Republikom Bugarskom i izuzetno je bitno da se vrati vojska u grad, jer bi se na taj način uposlili direktno ljudi koji bi radili u kasarni, a indirektno i svi oni koji bi mogli da pružaju uslužne delatnosti kasarni. E sada, kada govorimo o radu Pirotskog upravnog okruga, svakako je tu i onaj kvartalni izveštaj republičkih inspekcija i inspektora koji rade u okrugu. Kada će biti predstavljen naredni izveštaj? Da li imate taj podatak već sada? Naredni izveštaj će biti početkom sledeće nedelje, to je treći kvartal za 2018. godinu, kada će se republički inspektori obratiti medijima o radu za treći kvartal ove godine. Na jednoj od prethodnih konferencija bilo je reči o zdravstvenom inspektoru na području Pirotskog upravnog okruga. Već nekoliko godina ne postoji zdravstveni inspektor, pisali ste i zahtev, on je već upućen. Šta se dešava oko toga? Hoće li Pirotski okrug ponovo uskoro dobiti zdravstvenog inspektora? Ja imam čvrsto obećanje načelnika zdravstvene inspekcije koji se nalazi u Nišovskom upravnom okrugu, doktora Gorana Stamenkovića, koji će ovog puta i biti gost na konferenciji. Pozvala sam ga, planirala sam ga za konferenciju. Pristao je da dođe na konferenciju samim tim što sam ja još u postupku pre odlaska u penziju zdravstvenog inspektora išla u Beograd, u Ministarstvo zdravlja, kod predstavnika za inspekcijski nadzor, profesora Zorana Panajotović. Imam čvrsto obećanje da će u novoj sistematizaciji prvo mesto u popunjavanju za ovaj deo Srbije biti u našem okrugu. Takvo obećanje imam i od Gorana Stamenkovića. Nadam se da će on to ponovo da potvrdi, jer mi smo, zdravstveni inspektor je otišao prošle godine u junu mesecu u penziju, starosnu, tako da od tada ne postoji na teritoriji Pirotskog okruga stalni zdravstveni inspektor. Mi smo teritorijalno ka Nišu okrenuti, tako da imamo inspektorku koja radi samo po prijavama i predstavkama građana, a u ovom trenutku je mnogo bitnije da se radi preventivni pregled, tako da ja insistiram i trudim se i verujem da će novom sistematizacijom stvarno biti popunjeno ovo radno mesto kod nas. Je li imate informaciju kada će biti ta nova sistematizacija, odnosno da kažemo neki rok do kada bi trebalo da bude zdravstveni inspektor? Pa taj rok se u toku ove godine stalno premeštao od marta do juna, pa sad u jesen, septembar. Ja se iskreno nadam, ako bude do nove godine, bit ćemo prezadovoljni, jer onda sad sledi ono sve oko konkursa, oko prijave, oko jednostavno cele one procedure koje prati jedan konkurs. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Vanja, eto toliko ovog jutra iz načelstva Pirotskog upravnog okruga, naravno ukoliko nema pitanja iz studija.